стою, jer najviše vole ja godine voju. Plavi, plavi, ja godine sinovi, vi ste naši kikovi, vi ste naši kikovi. Na čemu je Srbija, ja godina navija. Prošle godine sam osvojio peto mesto u izuzetno jakoj konkurenciji, stvarno zadovoljan sam tad bio mojim plasmanom, zato što ja tad nisam bio toliko spreman, ali ove godine ću da pokažem nešto drugo. Juniorska konkurencija, presrećan sam, zaista sam presrećan, imamo sjajne momke u juniorskoj konkurenciji i ja sam baš zbog toga presrećan, jer u zadnjih par godina zaista smo bili u jednom deficitu što se tiče juniora. Od doba Dalibora Steševića mi ni jednog dobrog juniora nismo imali, a ove godine i već prošle godine se naziru baš dobri momci koji mogu da se dostojno nose na svim međunarodnim takmičenjima. Aca Živanović, takođe junior koga sam spremao, prošle godine je postao isto prvak sveta u juniorskoj kategoriji. Veoma nedisciplinovan, veoma neozbiljan, ali dobro, on je možda malo i mlađi od ostalih juniora. Ima izuzetno dobru genetiku, kada bi uspeo da sredi malo tu svoju posvećenost prema bodybuildingu, da podigne na malo više nivo i da postane malo više disciplinovan, onda bi nešto mogao da uradi o sebe. Aca, fudbaler? Pa, video sam da nešto udara u džak, kao sprema se neki program, Usain Bolt trči neke šprinteve, sad da li će da beži ili to vežba da ga ne prebije neko na takmičenju, ne znam, ali dobar je dečko, onako, atletski građan, fino manekenski baš. Svi ga zovemo mali Aleksandar Živković, ali mali po godinama, a po takmičarskom stažu je baš izrastao jednog perspektivnog juniora koga odavno nismo imali na ovakvim prostorima. Fantastična definicija. Takvu definiciju bi uporedio sa našom legendom Slavišom Đorđevićem. Znači, fantastičan momak, fali mu mišićna masa, naravno mlad momak, tek su godine pred njim, ali ako bude ponovio formu sa svetskog prvenstva, zaista ga vidim na čelu te ekipice tih juniora koji će nastupati ove godine na Jagodin Open.